куча до страны. Kolika je veličina vodnje vaša? Ovde 80 stani. Jel imate još negde? Ovde je preko puta ovaj hektar i dva, znači dva hektara ukupno. Zašto ste se odlučili baš za Chandler orah? A baš zbog toga, zbog te hemije koja mi je za jabuku posebno, znači nisam bio adekvatno zadovoljan sa hemijom, nema uopšte unutra substanca koja treba da dela na određenu bolest. A za, na primjer, za orah Chandler ne treba zaštita, pa kao jedino slučnici preporučuju malo bakarni kreć ili u stvari bakar. Vi hoćete da kažete da je ovde bila jabuka nekad? Jabuka je bila 13 godina, znači zasad bio pola metra sa 2,5 metra. A što ste ga iskrčili? Pa iskrčili smo zato što sam dao Rusu 8 godina jabuku i onda sa Rus je sam rekao stvari da više u Srbiju neće dolazi jer mu traže velike papirologije oko izvoza kad dođe na granicu. Čija je to jabuka, oni normalno imaju registrovano domaćinstvo, pa sam ja, šta sam ja, iz vašeg dola, to je taj. I onda mu drže po 2-3 dana kamione i on 2014. kaže, najs ne dolazi na te uzne i više ne dolazi na sve. I to koji je bilo. On ujesin je došao 2014. uzao tu jabuku, pošteno platio, nikad više nije došao. I ja sam se onda povadio to dičio. Imam tu što sam dao firmama, sad ne znam kako beše na pamet, firma ostala mi 5 hiljada, nikad nije platila. Naše firme, ali privatnici. Šta ja, idem da radim, da se čujem, a... Koliko ste uložili ovde? Koliko je koštala sadnica? 500 stabala po 12 eura komad, znači 6000 eura. Dobro, da mogu da kažem, država je dobila od ministarstva poljoprivrede, je vratilo 50% od povraća je bio. Dobro, to je nešto malo manje od 50%. Zbog PDV-a, kurs. To je, ali to je, mislim, ja sam zadovoljan, to svega tiče, ne mogu da kažem. I pošteno sve papiri, sve bili u redu, dobro, sve i normalno, ali znači sve smo platili su na to ljudi, čim sam ja sve te papire, određen 2-3 mjeseca roka, platili. Razmak sadnje u redovima, između redova? Između redova je 7 metara, a u redu je 5 metara. Međuredna obrada, vidimo da ste spremili i ovde je posejano. Da, tu sam stavio sa pšenicu, pošto ne rasti visoka i ja to vršim u julu i onda mi ostaje samo tarupiran posao. Sledeći ću godine da uzmem travu neku koja je za voće adekvatna ili belu detelinu, vidiš koja ne rasti visoko, da se samo tarupira posao. Kakav je bio prijem sadnica? 100%. Znači svaka? Svaka. Gde ste ih nabavili? Molim? Gde ste nabavili sadnice? U firmi Misbel u Beogradu. Grad vas je tukao? Pa da, 13. juna ove godine bio je baš jako nevreme koje je zahvatilo ovaj naš deo, moje mesto i susednog lobu i Mozovik. Tako da smo imali štati na kućemo, bilo trep, sve bio ovo mjesto, tako da je orak. Ja sam se i kad sam došao u njegu, ja sam mislio da tu nema ništa. To je bila mlada sadica, jednogodišnja, znači da sadim. Ja sam dvogodišnja, ali prva godina, on je sad u januaru, junu ga, tamo mladi ili stari, međutim, orak je to podno, ja sam ih zanađen. Ima tu, vidi se neki, ali moji podrugari u selu koji su imali višnje. U trećoj godini, sve su vratili na nulu, koliko para je bila skinuta sa višnje u trećoj godini. Šta ste vi morali da preduzete? Pa ja sam isto koji je baš bio mnogo šteće, morao sam isto da ga vratim na kale na drugo treće ovce, pa on je sad ponovno izbio, zato si vidio neke sadnice koje su male. Znači praktično ovo je za neke prva godina ponovo? A i ispod prve, on je sad tamo da šta je koja to bol za stres, za stablo, kada je on trenuo u najboljoj snazi, vi ga vraćate ponovo na to. Kako ste odlučili baš za orah i ovaj turski Chandler? Pa malo to sam pomenuo na početku zbog te same hemije. Znači, u Srbiji ja nisam zadovoljan, na primjer, sa jednom firmom koja vrši prodaju i distribuciju hemije zbog tih aktivnih materija koje su za određene bolesti, normalno. I onda zbog oraha tu ne treba, kažem, neko prstavljanje da bi ja vršio neku zaštitu. Kada očekujete da ćete ovde imati prvi rod? Ja sam bio išao u prizem dole kod jednog, da kažem, koji je već zasadio u četvrtoj godini ima orak i na lipu mesta sam ga uverio, ne mogu sad baš da kažem da li je imao 10 kila po stablu, ali je po mojoj proceni 7-8 sigurno po stablu. U kojoj to godini? U četvrtoj. U četvrtoj.
Jeste se čuli umeđu vremenu s njim kako napreduje? Pa čujem se ja redovno i ovaj na Viber pošaljem slike kako se kreću, ja njemu slikam isto i kad sam sad imao taj ovaj od grada tu štetu isto sam slao njemu i slao sam ovaj Mizdelu, ovaj Predragu ovaj isto slike. On je to poslao dolu Tusku ljudima gde su nabavljene sadnice ovaj u rasadnik i oni su ovaj rekli sve što je oštećeno da se osuši, znači od grada, da će da nam sade ovaj bez dinara, znači u njihovom trošku. Evo tu jedan prijatelj isto, on ima hektar je zasadio, on ima 50-60 komada oštećenja. Evo sve su, sad trebamo stignu 15. januara da mu daju, da naseli bez nadoknade. Sve daje taj iz Turske iz zasadnika. A jeste osiguravali zasad možda? Tu nisam se nadao prva godina, ja sam odpuno da. Zaista punamo u trećoj pa za četvrtu. Ali planirate da osigurate zasad? Sada sledeće godine, da, jabuku sam uvek osiguravao. Ja sam uvek jabuku osiguravao na kvantitet, na kvalitet, znači ne ono kilaža puta cena pa koliko izađe, ne. Ja sam osigurao maksimum, znači na kvalitet.